uvijek imamo zanimljive goste. Moje ime je Dragana Simić i veoma poštujem što ste tu sa nama. Dobar dan, dragi moji. Dobro došli u emisiju Za kariranim stolom sa Draganom. Nadam se da ćete uživati uz moju vrlo jednu interesantnu gošću, pre svega jednu damu, a potom i veliki umetnik, pisac, književnik. I danas u emisiji želim da porazgovaram o temi na likovnoj umetnosti ovdje u Novom Sadu, o njenoj školi. I naravno, najviše bih voljela da malo porazgovaramo i o njenom ostvarenom radu do sada, koji je dug ni manje ni više nego 3 decenije. Moja gošća je Biljana Ristić. Biljana, dobrodošla u našu emisiju. Veoma mi je drago što ste kod nas i što mogu ovako lično da porazgovaram sa vama. Pa eto, ja bih htjela na početku da vas pitam malo o vama, o gdje ste rođeni, gdje stvarate, gdje živite i gdje provodite najviše vremena, da tako kažem, ovdje ili negdje van granica. Hvala vam na pozivu. Pre svega želim da se zahvalim jednoj intimnoj, divnoj emisiji koju vodite, i da vam uputim čestitke na tome. A dalje želim da čestitam danas svima koji slave Svetog Kirijaka Otčelnika, Mihaljdan, Krasnoslavu. Tako da je, provedu u miru i radosti i blagostanju sa svojim najbližima. Također i od nas. Pa ja sam rođena u jednom malom mjestu Hercegovini, u Nevesinju, čuvenom po mnogo čemu, ali centralnom delu Hercegovine, gdje se zaista poštuje čojstvo i junaštvo. I svi su nekako, što kaže moja prijateljica Vojvode, serdari, barektari, kaže, nema ovdje da neko nije nešto. I tradicija. I tradicija se poštuje iznad svega. Tamo sam odrasla, tamo sam završila srednju školu, onda sam otišla u Mostar na mašinstvo. Srećom nisam ga završila, jer od malena sam se bavila isključivo slikanjem. Otkad sam znala, mnogi to kažu kao otkad znam za sebe, bavim se slikarstvom, međutim, zaista moja prva sjećanja su vezana za bojice, vezana za plastelin, vezana za tu neku dečju likovnost, za radoznalost. Radoznalo dete je nešto možda mnogima teret, a mnogima blagodat ili blagoslov. Ja sam se razvijala, kako sam se razvijala, nisam željela da studiram to što sam studirala, napustila sam mašinstvo i vratila se svom slikarstvu. Na moju sreću, a kasnije moji roditelji su shvatili da nisu dobili ćerku inženjera, bez obzira što, dobro, što su to želeli. Što su želeli, već su dobili ćerku slikara, ali najveća podrška su opet bili, jer mi je majka, kad je bilo prvo izdanje knjige Metke Karihozo, poklonila knjigu Metode slikanja materijala. To je bilo već jako zbiljno bavljenje slikarstva. Upravo sam i to htjela da pitam. Znači, ta želja za slikarstvom je već bila izražena od malih nogu. Od malih nogu, samo što ja, u stvari, sredina u kojoj sam ja rođena, se razlikuje dosta od sredine ovdje, u vojvođanske sredine. Jer dole je bilo, na neki način, sramota biti pevačica, sramota biti slikarka. To je nešto bilo kao, hajde bogati, šta ćete to... Uzmi nešto popetnije, a time se možeš baviti kad hoćeš. U stvari, to se ne smatra pozivom. Ne smatra se da to može doneti hleba. Ne. Da. To se smatra nečim uzgrednim. U suštini, to nije to. Bez obzira na sve, ja sam istrajala u toj svojoj borbi. Malo na silu, malo na mišiće, da sam htjela da idem i da boravim svugdje negdje. Kroz nekada... Vi ste mladi jako i ne sjeđate se Titovim stazama revolucije. To su bila takmičenja kada ste dobijali nagrade za likovno, recimo konkretno za likovni rad, i boravite na koloniju u Počitelju. I tu su vam profesori sa Sarajevske akademije, tu učite, tu nema da se ne radi. Znači, vi ste pod budnim okom slikara, a zatim odete drugi put, dobijem nagradu
boravak na Likovnoj akademiji u Sarajevu. Onda vas provedu kroz sve tehnike i vi ste već kao dete, kao osnovnoškolac i srednjoškolac, već ulazite u nešto što bi želeli da ste ili da niste. Znači, profilišete se na jedan određeni način. Bez obzira što ja ovamo učim pravu liniju i čelike. U srednjoj tehničkoj školi, kada je su tada počelo nečuvene usmerene obrazovanje škole, i mi odlični đaci za srednju školu nismo gdje nigdje drugo mogli nego u tu mašinsku ili školu ili tehničku školu ili ekonomsku. Ja i ekonomija to ko sever i jug. Stvarno nisam za to. I tu je bilo jednostavno i izazov istrajati u tome. Ja sam zaista, kad oslušam predavanje u Mostaru, onda trk kod slikara na Stari most, Cuca, Batlaka, kod Bokića, koji ima crnog mačka na stepeništu ovako, i boravila sam. I nekako sam imala tu svoju satisfakciju, dok mi jedno već nije bilo dosta svega. I rekla sam, vama moje, meni moje. Ja idem dalje, spakovala kofere kad je pre rata, napustila mašinstvo, a 92. godine došla ovde. Ovde mi je rodbina u Zrenjaninu. Znači, ja sam ciljno išla za Vojvodinu i za Novi Sad. I onda Biljana počinje neko zbiljnije, da kažem, bavljenje. Ja sam došla sa slikama koje su već tada bila urađene i ovde ih prodavala u Kadi na Spensu, ako se sećate. Da. Galerija Sezam je prodavala tada. Sezam. I te slike sam ja 92. prodavala tu. Ali je počelo, to je ratno doba, ja sam radila, znači, kao i svi mladi tada u to vreme, znači morate preživiti. Da, i slikate i radite kao konobari, i radite svašta nešto da biste preživjeli. E, normalno, 93. četvrte već to počinje da se to onako baš gradi nešto što je normalno i sledi svoj put. Znači, počinje ta ozbiljnost. Imala sam podršku i porodice, imala podršku dece, supruga. Znači, to je divno. Ta podrška mnogo znači. Naročito u porodici i daje vam vetar u leđa za dalje. Recite mi, Biljana, htjela bi malo da spomenem, znam da ste dizajnirali, bili ste likovni ilustrator mnogih knjiga. Jeste. Kakve su to knjige bile? Da li određene, da kažem? Ne, jednostavno sam, kad sam ja radila kataloge za svoje izložbe. I svaki put, to je jedna anegdota, prijatelj moj mi radi katalog i radi mi vizit karte i ja uvek dobijam 5 do 12 ili u 12 minut kataloge. Ja kažem sebe, slušaj Biljana, sešćeš, kupit ćeš računar i naučit ćeš sve da radiš na njemu. Stvarno, moj brat je napravio meni kakav treba računar da kupim. Ja sam rekla, jednu sliku prodajem za ovaj računar. To je bila basnoslovna cena slike pastela. Aha. Koja, znači, ona je bila kao jedna računar da se kupi, a sve ostale su bile 3 puta jeftinije, 4. Došao je čovjek, stvarno kupio tu sliku. Dugo vremena trebala se slika proda. Ja sam onda otišla, kupila računar, sela i naučila Photoshop, InDesign, Illustrator, sve programe koji su bili vezani za dizajniranje. I sama sebi pravila. Uh-huh. E onda kada mi je jedna prijateljica rekla treba da se radi ovome čoveku dizajn knjige, kožem, pita ona možeš što toliko mogu, nema problema, jer je vidjela moje vizit karte, flajere kako pravim i reda i krenula moje dizajniranje knjiga za različite ljude, za različite pise. Tu je bilo od stvarno Tajna rakijskog kazana, prva knjiga koju sam dizajnirala bila je knjiga moje majke pokojne, Priče životnog džepa sa ilustracijama. To je prva knjiga. Verujte mi, ja stvarno sada više ne znam koja je, da, ali da, nešto na što sam ponosna jeste Digipak izdanje. To je forma filma o Staroj Hercegovini koji je gospodin Drago Papović napravio projekat i tu govori Gona Sultanović tekst o Staroj Hercegovini, a ja sam napravila Digipak malu knjigu koja je 8x8 cm, 13x13 kao CD, a tekst je 8x8. Na srpskom, nemačkom, engleskom i ruskom jeziku.
E to je bio moj stvarno prvenac, onako sam najjači i na koji sam zaista, zaista ponosna. Da, da. Posle toga i moje knjige i knjige kolega, svašta nešto. I onda posle je krenulo to. Krenulo je to onako, da, da. To može, može biti. Ajde, da. Ajde, da. Samo kaže, napisao sam oni knjigu, da ti šaljem, šalji, nema problema. Tako da je, da je bilo i za knjižnu zadrugu Banja Luka, Milenka Stojčića, ukoričile su pesme mojim koricama. Ima mnogo toga. Ja želim da se hvalim, ali mi je drago kada se nađu korice. Kako da, da. To je stvarno ovaj, jedna lepa satisfakcija. Recite mi, Biljana, ovako što se tiče tehnika i slikanja materijala, šta najviše volite i šta najviše koristite u, što se tiče slikanja na platnu ili ovaj, na nekim drugim materijalima? Sasnije gde se najviše pronalazite? Sad ste mi postavili jako teško pitanje. Ja vladam sa dosta tehnika. Omiljena tema su mi veslarsi i to na medijapanu, gde se površina mora dovesti do finoće kao da je staklo. I da. To je jednostavno da kažemo začkoljica tih mojih maslačaka. To nimalo nije lako. Tu, da, tu odmaram dušu, tu ono moje unutrašnje ja progovori, tu dajem mašti na volju, tu dajem slobodu, tu letim, tu pevam na tim maslarcima, tu je nešto što sam stvarno ja. I tu je moja duša. Ja sam videla to, ovaj, ima i na vašem internetu, inače, ovaj, baš i da kažem gledaocima da mogu da vide vaš sajt, ristizbiljana.com. Ja sam to pogledala, zaista ovaj lep, interesantan sajt, ima i šta da se vidi, da se pročita. Tu bi mogli gledaoci baš da, ako se zanimaju za ta vaša dela, baš sam i videla slike tih maslačaka i to je predivno, to je kao uživo da se gledaju ti maslačci. To je neverovatno ovaj, pravo umetničko delo. Hvala. Kad sam radila specijalku tih maslačaka u Art Hall Gallery u Beogradu ove komercijalne banke, i kada smo postavili, tu su bili diptisi, triptisi, znači ogromne slike i onda pa one male, male, ajde kažemo 30 puta 30, 30 u odnosu na 2 sa 3. Da, da, to su onda baš minijature u odnosu na te. Čovjek tu izložbu mi otvorio Rajko Petrov Nogo i kad je došao, on samo je rekao, ja mislim da će mi maslači sada poletiti. Eto, to sam ja primetila. Neće, stoji oni tu. Upravo je skroz. Ja mislim da će mi maslači sada poletiti. Da, da. To je nešto što, ali interesantno. Tu temu maslačaka, a ta tema maslačaka svakoga dotakne. A u suštini, vrlo je jednostavna, simbol je jednostavno obnavljanje života. Rađanje, da. I jedan kolut, krug, početak i kraj i ponovno rađanje. Ciklus. Jedan ciklus. I tu nema pametovanja. Nema sad da vi filozofirate nešto. Maslačak, puhalo. Da. Koji mi puhnemo, ono ode. U stvari, ono stvara novi život. I vi puštate da vam, da umetnost vama vlada. A ja sam dozvolila, bila sam hrabra da ta umetnost vlada sa mnom. I dogod sledim svoj san da ne živim, da bih slikala, niti slikam da bih živjela. To što radim vredi. To se zaista i vidi na vašim slikama. Znači, vidi se da ste ovaj, iz srca i iz duše to radili i da vas je vodila ta emocija. Jeste, ali pitali ste mi o tehnikama. Nešto što je mene jako vuklo u mladosti, to je slikanje na kamenu. To su te stare, jako stare tehnike. Jer meni je profesor s kojim sam ja počela i koji me je uveo u slikarstvo i tehnologiju i sve to Radojičić. Profesor Radojičić nekako mi je dao mi osnovne forme, dao mi je uvid u sve tehnike, dao mi je mnogo toga mi je stvarno dao, ali sam ja uvijek bežala na neke tvrde osnove, na stare tehnike, slikanje na kamenu, slikanje enkaustike, pa pravljenje orahovog ulja. Mene interesovalo zašto su Rembrandtove slike tako tamne game. U suštini Rembrandtova paleta zna se kakva je. On je koristio i makovo i orahovo ulje,
s vremenom, kad se ne koristi laneno ulje, te slike potane. To su neke cakle, ja sam htjela da napravim baš ja orahovo ulje. E, bilo mi je baš onako mučno, ali sam ga napravila. Malo sam sa njim slikala, to moram da priznam, i to je sve bačeno, mislim, to nije ta tehnologija. Da. Kad je to vreme, bilo kad je ovo vreme. Da. Sada je moderno doba, koriste se zamjenski materijali, koriste se pandami nečemu. Veštačke. Tako da je veštačke smole, veštački materijali, ali u suštini uvijek se vraćam tradicionalnom slikarstvu. Enka Ustika slika na kamenu i slika na kamenu je mene uhvatila davne 2009. godine, već je to sad davna godina, kada sam za salon minijature u Beogradu, tu se traže inovacije, 7x7 ili 10x10 minijatura slike, ne sme da pređe tu formu. I sad svi slike nanečem ovako, onako, tu vidite male bajke, u 10x10 3D ljudi smeste spavaće sobe. Mislim, to je stvarno čudesno nešto. U galeriji Sinji Dunom, u Knez Mihajlovo, i onda sam ja pričala sa mojom profesoricom književnosti i kažem, pa što se ne vratiš na, što ne nacrtaš nešto na kamenu? I meni klikne slika na kamenu, seka tehnika, ja napravim male maslačke i prođem sa tom slikom. E, tada je krenula moja ljubav i vraćanje ka onome što stvari. Ja u stvari pronalaženje sebe u tome. Vi ste se tu pronašli. Pronašla sam se 100%. Na tome si, na kamenu se stvarno može slikati. Vi ste i doneli u emisiji primere koje vi radite na kamenu, a također vaši đaci. Pa ćemo sad malo i popričati o vašoj školi koji ovdje držite, imate u Novom Sadu. I da pogledat ćemo i dela i vas i vaših đaka. To bi bilo interesantno. Moja dela nisam donela, moja dela su ovdje iza. Aha. A ja sam donela za ovu priliku samo dela mojih đaka. Đaka, a baš jer, lepo. To nisu đaci u klasičnom smislu reći. Dobro. To su ljudi od 10 do 77-8 godina. I svi se divno slažemo. To je besplatna škola slikanja na kamenu za polaznike u Kulturnom centru Novog Sada na tribini mladih. Evo već 5. godinu trajimo. Održava se jednom mesečno 4 sata svake nedelje. Prve ili druge nedelje, zavisno se kako se dogovorimo sa urednicima. Predivno. Programa. Da. E tada mi krećemo da pravimo slike na kamenim pločama od momenta kada se pričam im šta je tehnika, pa im ispričam kako se ta, oni sami ploču operu, pripreme, pa se onda slika kamen izbuši, pa se vrši kačenje, pa se napravi seko malter, pa se taj malter nanese, pa se onda stavi jedna impregnacija, pa se onda pre toga u stvari se namaže šelakom, rastvorom šelaka u etil alkoholu, pa se nanese malter, jedan sloj pa gaza ili platno, pa onda drugi sloj pa se to suši, e onda mi radimo nešto drugo, crtamo. Znači to je čitava procedura. Čitava procedura, čitav proces. Da. Seko tehnika je u stvari tehnika gdje imate 7 nanosa maltera. Aha. Ono što je fresko slikarstvo u našim manastirima i crkvama, to je seko slikarstvo i prenosiva slika. Uh-huh. Potiče još od vremena kad su Altamira i Lasko nađeni, čak po mnogim istorijskim nekim činjenicama i pronalazcima i aktima, vidi se da je to još starija tehnika, na ovim prostorima nastala. Na ovim? Na našim. Ovim prostorima nastala našim. I koristi se, počela je da se koristi kada je onaj koja naručuje sliku, vidi sliku na zidu u manastiru. Da. Hoće da ima kod sebe. Kako sada fresko slikarstvo koje se radi na mokrom alteru, da, preneti na kući kod sebe? Da. E, to se radilo na udrvenim kutijama koje se prethodno izolju šalakom sa etil alkoholom, pa se onda nanese trečna osnova sa peskom, pa onda ostaci cigle, pa drugi sloj opet tako, i tek onda se slika pigmentima boje sa lanenim, sa medijumom. A medijum je žumance isteđeno sa vodom i 7 kapi. Koliko žumanaca? Na jednoj žumanci ide 7 kapi
sirćeta i koliko žbanaca toliko vode. 1:1. E to mi radimo to u kulturnom centru Novog Sada. Znači mogu da, da se jave svi kojima je to, to je zanimljivo. Je to zanimljivo. Što kažete od 7 do 77 stvarno, godina. Nije, granica uopšte nije, godine nisu nikakva granica. Da, da, da. Jedini uslov je da sve mora stvarno, kako nađemo na tribini mladih u kulturnom centru, čisto, sve mora tako da se vrati. Da, da. Tu. Ja ću ujedno sada iskoristiti moment da kažem da svi koji su zainteresovani mogu da se jave mailom u opisu videa. Biće i vaš Biljana mail. Jeste, bit će i moj mail i mail kulturnog centra Novog Sada. I kulturnog centra Novog Sada i naravno broj telefona, pa svi koji su zainteresovani mogu slobodno da kontaktiraju. Sada je 16. ovog mjeseca radionica. 16. oktobra ovog mjeseca, da. Ovog mjeseca, a sad za novembar, vjerovatno će biti prva ili druga opet nedjelja u mjesecu. Gledamo da to bude prva ili druga. Prva ili druga nedjelja. Prva ili druga nedjelja. Jednomjesečno. Jednomjesečno. Tako da ljudi imaju vremena da, da se odmore, da. Imaju vremena da pripreme se, da razmisle šta će. S tim što na školi slikanja na časovima se ne radi samo to. Već se rade i perspektiva, i kompozicija, i crtanje, i slikanje, upoznavanje sa materijalima, sa bojama, osnovnim, komparativnim bojama. E onda kad već tu se stvara jedna mala kompletna obuka, maltene, što se tiče slikarstva, ta baza. Nešto što je zanimljivo, svi smo postali porodica. Od prvog momenta, 18. godine, kada je krenula ova škola, ja sam i dan danas u kontaktu sa mnogim polaznicima i svi smo postali prijatelji. Prošlo je jako mnogo ljudi kroz školu slikanja. Verujte mi, kad je nešto loše, kad je nešto teško nekome, svi su tu. Da. Kad se slavi, svi su tu. Dalje, mi donesemo kafu, pa u pauzi, pošto to traje 4 sata, ko će kafu? Pa ima dosta anegdota. I kad, recimo, ja hoću da vidim, hajde, pošto se, recimo, raspričaju, i ja onda postavim mrtvu prirodu i nedavno se desilo nešto što je sve zasmijalo. I ja sam onda uzela stolicu, na stolicu postavila draperiju, pošto oni mene zezaju, ja sam bila na Cetinju dugo na dole. Oni kažu, boravila si na Cetinju i draperija. Ja kažu, ajmo sad draperija. Kažu, ja kuk tijevo ne postavlja draperiju, šta ćemo sad? I onda postavljam tkaninu, pa onda na tkaninu naslažem 2-3 elementa. I sad jedna Vesna, stvarno divna slikarka, kaže, jao, ima li još nešto, i onda uzmem njene naočare i stavim ponovo na kompoziciju, dodam. Ona, joj, ja onda uzmem još i ovakvu neku teglu, pa dodam. I sad vide, ovi ostali čute, ja kako ona progovara, tako ja dodajem, dok jednom dana, isto koleginica, prekini, Vesna, čitat će nam kulturni centar staviti na ovu stolicu, morat ćemo da te pitamo. Tako da je ona se normalno sve vratila. I naravno, to je šala, to niko ne uzima sada za zlo. Da, naravno. Ali sve u svemu jedna prijateljska, porodična atmosfera. Da. Dok imamo recimo jednu koja ne voli da šmigla, pošto se svaki svoj maltera šmigla suv. Ali ona bi da pravi kafe. Pošto imamo samo da ne bi šmirgla. Samo da ne bi šmirgla. Ja kažem, Vaki, Valerija, sedaj dole, šmirglaj, i ona se vraća. Krene i onda se vrati. Uf. I šmirgla. A ja sam ovamo pravim kafe. I onda donese mi nakon pola sata, koja je za kafu, rekovalika šmirgla, ja ću praviti. Kaže ona, jao, kakva si ti učiteljica, nikakva, ne daš dobre da ustanemo. Stroga. To je šala na stranu. Da. Ali jako lepe stvari se dešavaju. Znači jedna lepa atmosfera, prijatna, porodična. Jeste. I zaista, te radionice su... Jedno uživanje, da kažem, to ko ima sklonost i želju za umetnošću. Svi imaju znanje, odmah da se razumemo. Ja nikoga ne teram nešto što ne može da uradi nikoga. Samo pokušavam od svakoga da izvučem ono što tanano, što u njemu čuči negde, a možda nema hrabrosti da izađe. I do sada smo radili 3 kolektivne izložbe, jednu u Ečegu, jednu u Kulturnom centru Novog Sada, jednu u Kulturnom centru Temeri, bilo su vrlo zapažene. Tako da je meni to jako lep uspeh. Zatim, mnogi učenici su ostvarili svoje samostalne izložbe. Fantastično. Od tih učenika, znači koji su iz škole slikanja,
Danica Mihaljević je napravila samostalnu izložbu u Kulturnom centru Temerin, Ljana Fijat u Društvu književnika Vojvodine i u Kulturnom centru Temerin. Tako da je, vidi se jedan napredak i šta ljudi rade. Razumete, kad vi dođete, kaže žena, ja nisam slikala, tek kad sam sad u penziji, imam šansu da slikam, nema problema. I onda, nakon 3 godine, napravi svoju samostalnu izložbu. Pa to je za mene uspeh, nagrada najveća. Neni, ne treba ništa drugo. Da. A opet mislim u ovom vremenu, nažalost u kakvom živimo, sad dalje nažalost ili nije, ali taj brzi tempo života, obaveza previše, nekako dan prođe tako brzo, svi smo u nekoj žurbi, u nekoj napetosti i tako dalje. I onda mislim da jedan vid koji ima bilo kakvu sklonost ka toj umetnosti, da ta škola slikanja, da on tu može da da sebi oduška, da da se opusti, da, pa i da primeti, da vidi da li je talentovan za to ili nije. Ali zato i kažete da tu vlada jedna porodična, prijatna atmosfera. Baš iz tog razloga što mislim da je ovako život malo postao suviše u današnje vreme. Napet, brz. Mi smo tu na svojoj planeti. Eto. Da, mi smo tu na svojoj planeti, zaboravimo probleme. Da. U svom svetu redovno se zna, pijemo kafe, pijemo, donosimo kolača, ako neko ima neko slavlje, to se donese. Vlada je jedna porodična atmosfera. To je divno, da. Nije ono, ljudi, mene niko ne shvata kao strogu osobu, a pokušavam da dam maksimalno od sebe. Svoje znanje da prenesete. Da prenesem. Da. Mnogi od njih sumnjaju u sebe. Kažu, ja ovo ne znam, možeš, znaš, ja znam da znaš. Samo polako. Jer ima, recimo, polaznika koji urade sliku fantastično, završe. I onda dođu kući i samo mi pošalju u Viber grupi. Kaže, ja sam sliku prefarbala, nešto mi se nije svidjela. Kako te prefarbam, pa ćeš znati. Kako ti se nije svidjela. Ali onda je, recimo, natjeram i kažem, napravi još bolje od te. I stvarno napravi. Tako da imamo neku jaku sinergiju, mentalnu barijeru. Mogu mi se obratiti kad god hoće, kad god žele. Uvijek sam tu, moj atelje je otvoren uvijek za njih. Kad god žele da dođu, mnogi dolaze. Zatim, tu su bili, verovali ili ne, prvo je tata doveo 2 ćerke, pa i on slikao s njima u Ečegu. Pa je onda dolazi mama sa 3 dece, pa sa bakom i sa dekom. Cela porodica. Cela porodica. Znači, baka, deka, mama i 3. Da. Nisu, znači, 3 dece, 3. Trojke. Trojke, znači njih, eto 6. Da, da, da. Svi odjednom. Baš zanimljivo. I onda kažem, ajde ljudi, u vreme korone nismo smeli da pređemo granicu 5 do 7. Ja kažem, hajde da se rasporedimo. Međutim, onda kod mene su u ateljevu. Pa nekako se nadopunjujemo. E sada, verovatno neko nemanje garda odbojnosti prema nekome privlači ljude. Naravno, da. I nešto što su oni primetili, to nisam rekla ja, to su rekli polaznici, nakon nekoliko godina, baš Dana Mihaljević kaže, ti nikada nikome, ovo možda će zvučati kao hvalisanje, ali stvarno nisam to primetila dok mi ona nije rekla, ti nikada, kaže, ne kažeš ne valja ti to. Nego kažeš, ja, ovo ti je dobro, ali samo malo tu popravi i bit će sjajno. Kaže, znači, ja to nisam uopšte nisam znači primetila da kažem, ej, nema ja to. Da, mislim, ko da sam ja da kažem nekome da njegov rad, njegov napor ne valja? Ko sam ja? Pa ja ne bi bila čovjek. To nije umetnički. To nije ljudski. Jednostavno znate da priđete ljudima i da im date potporu, vetar u leđa, da. Želim da stvarno, zatim ima i tih ljudi, pošto ja tamo radim sa bušilicom, rusilicom, žena je jedna došla, prijavila se, stvarno, opet anegdota, kaže, ja sam došla 1. čas, to ona rekla, tek 3., 4. čas, kaže, je čovječe, ja došla 1. čas, sad ću ovdje crtati, sad ću ovdje slikati, kaže, kad ona vadi
na onom stolu vadi bušilice, vadi burgije, vadi brusilice, šta ovo radi, žena ova, kaže, ću li ja slikat ovde, šta ću raditi, kaže, neki metaloblodački, strugarski, šta je ovo? Da. Kaže, e, kad je počela da vidiš, kad je vidjela kako se priprema, jer mi učimo tu od osnove i kamena do finalnog proizvoda. Sve napraviti sami. Da, to je čitava procedura, čitav proces. Da, i to je baš umetničko delo, da tako kažem. Od tog opipavanja, od mirisa kamena. Da. Da osete na toj kamenoj ploči kako to izgleda, i dok ne osete boju koju zamešaju sami i dok je ne nanesu, e, to je taj užitak koji oni prave. I onda strah, da li sam pogrešio? I ja kažem, po sve što se tu pogreši, može se popraviti. Ništa vi ne brinite. Naravno, stvarno se može sve popraviti. I taj strah skidamo. Da se nešto ne može, može se. Sve samo je potrebna želja. A recite mi, Biljana, da li u školi i ovo radite? Ne. To je lično moje. Pošto ste doneli u emisiji ovako ove lepe, prelepe šarpe, marame. Jeste. Pa jel nam možete malo reći više o tome? To je moj alter ego. Kada svile nešto što gde pliva moja mašta i gde pliva moja radoznalost. I profesor me je učio, jedan kaže, tehnike ti služe sada da ostvariš samo ono što ti želiš. Nikada nemoj da tehnika vlada tobom, nego vladaj ti tehnikom. E, ja nisam akvarel dugo radila, ali sam akvarel kroz svilene ješarpe ostvarila. Naravno, radim sada i akvarel, nije to nikakav problem. Uh-huh. Ali svilene ješarpe su moj ručni rad i to je nešto što je unikat. Prelepe nešto su. Ove su konkretno sa izložbe koja je bila u Domu kulture i u biblioteci Branko Čučak u Hampijesku. U maju sam bila pozvana na centralnu svečanost posvećenu Branku Čučku i promociju moje knjige Zenit nebeskog vretena, pa sam onda pravila seriju ešarpi vretena. Da, i sve su one inspirisane motivima narodnih nošnji, da, baš sam i to Republike Srpske i Vojvodine, jer da, ja sam više prelepo vremena sada provodim, živim u Vojvodini. Vojvodina mi je dala jednu širinu. Da. Koliko god me Hercegovina rodila, ja sam mnogo više vremena sada provela u Vojvodini, jer ja sam 25 godina, 23 godine živjela u Hercegovini, a meni ipak sada 55. Da. Više vremena živim sada u Vojvodini. Više ste ovdje, i Vojvodina mi je stvarno omogućila da stvorim sebe onako kako sam želela. Da. Da stvorim sebe onako kako sam želela, da se bavim onim čime želim. To da, upravo sam to htela. Znači, dala mi je jednu mogućnost ovdje ste... Ti vaši talenti su došli do izražaja. Poletela sam ovde krilima kojim sam ja umela da letim. Da. Može se to nekome dopasti, može me dopasti. Ja nikome ne zavidim, ni od koga ne želim da zavisim, ali stvorila sam zaista jedan veliki krug prijatelja umetnika s kojima se susrećem, s kojima sarađujem, gde se ne kriju zanatske cake, gde se ne krije zanat, jer umetnost je veliki zanat. Kroz ikonopis, koji također radim. Ako vam neko ne kaže neku sitnicu, možete bezbroj desaka pokvariti. Znači, dok između ostalog i ikonopis isto. Između ostalog i ikonopis. Da. Prvo i na kamenu, pa onda na dasci. Da. A Biljana, htjela sam da vas pitam, vi znam da ste imali dosta i međunarodnih izložbi i ovde kod nas, dosta izložbi vaših. Pa recite mi nešto malo o tome, gde ste sve imali svoje izložbe. Hoćemo krenuti u Subotice. Može. Vestibel gradske kuće, Galerija savremene umetnosti, zatim Kulturni centar Novog Sada. Jeste tamo izlagali ovako slike na plaču? Maslači su na platu bili u Galeriji savremene umetnosti. Uh-huh. U vestibelu gradske kuće je izlagan projekat Heroji Hercegovine, slike na kamenu. Oslikala sam 21 portret hercegovačkih ustanika iz Nevesinske puške, one čuvene puške. Bili su malo bačeni po tepih, pa sam ih izvukla. Tad mi je jedan profesor moj, koga obožavam i koji mi uvijek kaže istinu u oči. Uh-huh. Krupan si zaloga založila da vidimo kako ćeš ga zažvakati. Sažvakala sam ga dobro. Te
To je bilo za 145 godina od Nevesinjske puške. I za 140 godina, izvinjavam se. I u suštini našla sam se pred jednom nepoznanicom za 135 godina da nema portreta tih ljudi koji su omogućili se stvori dve države, Crna Gora i Srbija, Berlinskim kongresom, i rešila sam da ja napravim njihove portrete. I onda žena iz Nevesinja, Hercegovka, dobra ideja. Međutim, našla sam na jako dobar i korektan odnos i opštine Nevesinje i Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja Republike Srpske, od udruženja Hercegovaca, mojih matičnog u Beogradu. I onda smo nekako svi zajedno, ja naravno kao glavni akter, napravili izložbu, prošetali je, cilj je da se ti ljudi prošetaju od, po svim srpskim zemljama. Tako je bilo. Počelo je u Vestibilogradske kuće, preko Kulturnog centra Novog Sada, potom Nevesinja, zatim Trebinja, Bileće, Gacka, Banskog dvora, Banja Luke, Biljine, Sečnja, Kragujevca, i to je sve bilo u godini i po dana. Znači, 17 izložbi je tada ostvareno. Pre toga sam radila izložbe samostalne, ima Slačaka i Mrtve prirode, Kikindi, u Narodnom muzeju, znači u Zrenjaninu, u sada se setim svih gradova. Što ste rekli, međunarodne izložbe, međunarodne izložbe, recimo, s njima sam u New Sazu, u Hrvatskoj, u Hrvatskoj sam, da, tamo su kolonije bile. Tamo sam, da, u Hrvatskoj je bila izložba posvećena Svetoj Stoši Sirmijumskoj, koja je u stvari Anastaziji, koja je rođena u Sremskoj Mitrovici, pa je onda druga izložba bila u Jaroslavu u Rusiji, treća u Zadru i četvrta u Mondovi u Italiji. Ja sam svoje slike ostavila zadužbini Mondovi u Italiji. Eto, baš lepo. Tako da, to je meni nešto što je lepo. Zatim, u Poljskoj sam sa na Bienalu pastela prolazila, uvijek imala zapažene i pohvale. To su neke moje... Biljana, osim što ste međunarodno, da kažem, i priznati umetnik, vi ste i ovdje član udruženja i poznati. Čitala sam nešto i o poznatim našim likovnim kritičarima, o književnicima. Videla sam da su sve pozitivne kritike vezane za vaše dela. Moraju. Od umetnika, književnik Blagoje Baković. Baković, likovni kritičar Sava Stepanov, Vladimir Valenčik, da, jeste, Nađ, Tibor Nađ i tako dalje. Zoran Gaši, nemojte mi zaboraviti. Zaista, to je kod nas, da kažemo, taj krug likovnih, jeste, umetnika, i to je zaista, da kažem, ipak jedan. Za mene je to priznanje. Jedan, jeste. To je jedno priznanje. Kad ljudi otperaju od struke, kažu. Da. Nešto lepo. To je stvarno, da kažem, uspeh. Yes. Veliki. Inače se i član udruženja književnika. Yes. Pa Biljana, malo i pišete ili što? Pišem. Da. Pišem. O čemu se radi zapravo? Ovo su vaše knjige. Jes, to su moje knjige. To je treća zbirka poezije. Zenit nebeskog letena. Pišem poeziju, pišem prozu i negdje na polovini je roman. Mm-hmm. Ali o tom potom, o romanu. Nekom drugom prilikom. Znači u pripremi je. U pripremi je. Pišem poeziju. Poezija je počela da se stvara tamo negdje 2010. godine kao kratki zapis i misli. Da bi to preraslo u ustihovane misli, kratke stihove, četvrostihovne pesme, i onda je to počelo da bude ozbiljno. I sa dve zbirke poezije, Zenit nebeskog letena, sa Ogledalo kapi i drugom zbirkom poezije sam postala član Udruženja književnika Republike Srpske, zatim Udruženja književnika Srbije. I evo, izašla je sada druga knjiga, Senke i snovi, i sve sam ja dizajnirala. Dizajn, jedino je ovo, dizajn koji je uradio Grafoprint. I to je knjiga koja mi je na neki način poklon. Iznenadio me sa koricama, opet su moji maslarci na koricama.
Da. Pišem dušom, pišem srcem i to je nešto nastalo što je nastalo kao jedan drugi deo mene kada dođem u situaciju da ne mogu više da iskažem sebe kroz likovnost, nego i kroz reči. Kroz reči. Ali ima nešto što je na mene ostalo dubog traga, to je moje detinjstvo. Narandžaste je boje mog detinjstva. I sada je u pripremi isto jedna zbirka kratkih, ne kratkih, ali priča Isidorne narandžaste vragolije. Sva moja jutra su narandžasta. Ja je tako pamtim, zašto ne znam. Nikada jutro nije narandžasto. Povezujete sa tom bojom. Ali moje narandžaste, moje su jutra bila narandžasta. I vragolije koje sam ja pravila kao dete i koje sam pravila kao osnovnoškolac i srednjoškolac. I to su priče koje izlaze i u časopisima i književnim novinama, izlaze i u časopisima Svitak ovdje u Srbiji i u Sloveniji, čak neke pesme su prevedene na slovenački i bugarski jezik, ali nekako mi je, kad neko kaže šta si, ja kažem ne znam, malo pesnik, malo slikar, ali više slikar. Na kraju krajeva umetnička duša i umetnička duša, sad u kom rejonu, da kažem, ili oblasti, to je. Često se dešava da su slikari ili još i muzičari, i obrnuto. I obrnuto. Jednostavno. Da su pisci još i slikari, da su muzičari i, ne znam, vajari. Znači, da. Često se to dešava. Yes. To se često dešava i to uopšte nije strano. Ja u poeziji uživam. Skoro sam čula baš da je neko spomenuo to. Kaže, ljudima koje je Bog obdario tako sa nekim talentom, da. Nadario, počastio, da tako kažem, recimo da je umetnik ili da je muzičar, da ima znači, talenta za pesmu, za muziku ili za umetnost ili nešto drugo, treće, obično mu daje još jedan u rezervi. Ako se mi prvi zakaže. Jeste, da onda može ovaj drugi da iskoristi, to sam čula. Jeste, to je ovaj šala, ali to su, ja sam vama i prava misli rekla da umetnost je jedan veliki teret. Da. Jedan veliki balast, ali jedan veliki krst i velika odgovornost. Odgovornost prvo prema sebi, prema istini. Ako hoćete da budete umetnik, ako hoćete da se zovete slikar i da šarate nešto i da se kočoperite i da ne radite, vi budite takav umetnik. Ali umetnik onaj koji stvarno radi, ta ima jako veliki sukob sa samim sobom uvek dok radi, ima dijalog unutrašnji, ima oponenta u sebi, ima demona u sebi. Rekla sam za Andrića, upravo to. E sada, kada to pomirite i kada to uskladite, znači kad napravite balans, vertikalnu, horizontalnu ravnotežu, onda ide vaš najjači udar u umetnosti. Da. Bilo da je muzika u pitanju, bilo da je slikarstvo u pitanju, književnost. Nedavno sam baš ponovo počela da čitam Andrija Ćupriju u predgovoru. Kaže, za vreme rata Andrić, kad je počeo rat, on je bio ambasador, bio je sa Hitlerom tamo i rekao je kralju šta se sve dešava, rekao je fašizam dolazi, znači nešto se mora rat spašavati. Međutim, kad je počeo rat, njegova ideja, njegov moto je bilo raditi, preživjeti, ćutiti. Raditi, preživjeti, ćutiti. Verujte, to je kulo od slonovače koju je Zoran Gaši jednom prilikom rekao za moju izložbu u Bačkoj Topoli. Svi mi umetnici se moramo zatvoriti u svoju kulo od slonovače jedno izvesno vreme da bi stvorili onaj deo koji je i izbacili najbolji deo sebe u tom trenutku. Nikada ne možemo izbaciti ono što želimo. Da. Samo možemo nastojati i stalno nastojati do kraja života nastojimo. Inače i umetnici su onako baš dosta, da kažemo, osjetljive duše. Sve utiče na njih i to. A sad, kad smo spomenuli Andrića, sećam se znakovi pored puta. Jest. Pa kada je njegova jedna misao mi je ostala onako urezana u sećanju. Kaže, kao, kroz život treba proći kao stjuardesa u avionu
koja zna da nešto nije u redu na avionu, a ona nastavlja dalje sa osmehom na licu. Baš tako. A ako ne poznajemo te znakove i ne prepoznajemo ih, mi padamo. Ali često se u umetnosti pada i treba znati doživjeti taj poraz, prevazići, di će se ponovo. Mnogo je, to je najteže. Mnogo je onih koji padnu i sebe uništavaju u tom padu. Mnogo je tih. Da. I, ali je još više sujetnih ljudi. Verujte mi, ja sam jako rano počela idem po likovnim kolonima da gostujem kod organizatora kolonija ovde u Vojvodine 2002. već, ali svi kažu umetnici su sujetni. Umetnici su sujetni. Svi misle da su oni u nekom svetu. Tako je. Ne. Oni su samo iskreni ljudi. Zaista iskreni ljudi. I kažu vam ono što misle. A mnoge istina boli. Tačno. Niko ne voli da čuje istinu. Tako istinu. Je. Svi vole da vas tapšu po ramenima, a ovamo izleđu da vam priča, pa daj kuku što mi pričaš. Pa nemoj to raditi. Ali kad sam došla na jednu likovnu, na jednu koloniju pesničku, e, tu su je ta vlada. Znate šta su slikari? Ništa, mala maca. Koliko su književnici. Koliko su književnici sujetni, majko mila. I u mojoj književnoj biografiji, to mi stalno izbacuju, samo na prvoj stoji, ne učestvuje na književnim konkursima. Neću bre niko da mi kaže došla je preko veze, dobila je nagradu preko veze, neću. Znači kod njih je tolika sujeta da je to... To je užasna jedna, užas. Eto. Stvarno ja to moram reći javno, ja to ponavljam, to je užas. Ili kaže kad ćeš organizirati, ja sam predsjednik kulturnog kruga Nevesinje sa sedištem u Novom Sadu. Da, vidjela, da. To, i kaže kad ćeš organizirati kulturni krug da mi daješ nagradu. Da. Ja se ovako, kako rekao nagradu, pa ti sigurno nećeš dobiti. Rekao, sad ti ja ne da vidim, ja znam da si zaslužio. On bi to nešto preko veze. A sad ti je baš ne dam, rekao. Sad ti kaže, pa ko odlučuje, rekao, žirija. U žiriju samo pet ja. Kaže, ja kako si besedna. Pa rekao, nisam, ali ti, kako možeš tako nešto da mi kažeš, kada ćeš organizirati da mi daš nagradu? Da, da. Pa kako to može biti? Rekao, mi teo može nešto šaljamo, da to ispočita. Pazite, da. Mi šaljamo, recimo, kad je bilo to na Bijenalu Pastela, šaljamo slike međunarodni žiri. I vi dobijete na CD-u, dobijete link, njih 12 sedi, vaše slike su na monitoru, vaše slike, fotografije su na stolu, imaju, oni dubiraju. Briga njih, ko je neka tamo Biljana Ristić. Baš njega briga, on gleda sliku. Jest. Da. Gleda sliku. E sad, zavisnosti od toga samo da li je u žiriju premijenjen umetnik, ili je slikar, ili je grafičar, malo navode na svoju vodenicu. Jel? To je jedina protekcija koju znači, može dobiti nesvesno slikar. Drugo nema. Stvarno nema. Biljana, ja bi vas nešto zamolila. Da li možete da nam pročitate jednu vašu pesmu? Može. Čite po mom izboru ili po vašem? Po vašem izboru. Mada sam videla jednu, ali kažite. Nekak po vašem. Po vašem. Pa recite, ja ću pročitati. Ovaj... Skorpija, sad ne znam gdje sam je vidjela. Zanimljiv mi je naslova, ali ovaj, opet po vašem izboru kažem ako se vama nešto... Evo sad samo da nađem. Posvećena je mojoj čerki Mariji. Da mogu da te rodim ponovo u nekoj zemlji seljaka na desantinom Balkanu. Dala bih te čoporu vukova da te hrane mlekom kurjaka. Da te uče životu opstanka duboko u šumi predaka. Da te uče zakonu jačega. Dala bih te vučici u nedra. Da te uče da čovjek dlaku menja po potrebi i za svoja htenja. Dala bih te vuku na ramena predvodniku da te uči snazi kada padneš na te da zareži, da zaurla i da te ne mazi. Kad te rane da ne vida vidarka. Ti da ližeš da boli do prestanka. Dala bih te u košnicu matici i da budeš sestra radilici. Da te uče da cvet nije lep i svaka je biljka jedan lek. Ne mogu te ponovo roditi, ali bit ću i pčela i matica. Za te bit ću i vuk i vučica. Učit ću te da preskačeš jame, gledaš pravo i koračeš hrabro. U oči da gledaš životu.
zgaziš onog što te krivo gleda, tek ponekom udeliš dobrotu. Učit ću te da budeš predvodnik svom životu i snazi sledbenik. Učit ću te da budeš vesela kad ti nije do šale i smeha. Naučiti da čovjek kožu menja kao zmija ispod tajnog stenja. Ja sam zrno u moru čemera. Za te bit ću feniks i pepela. Ti si meni anđeo svetica, moja sreća i zvezda granica. Bravo. Hvala. Biljana, da li možete nešto reći o ovoj slici vašoj? To je Olimpijada Pupin, majka Mihajla Pupina, iz serije koju sam počela raditi pre 3 godine o našim znamenitim ženama. Da, vrlo zanimljivo. Da, to su znamenite žene. Rađena je tehnikom NK uslika na jarećoj koži. Jako teška tehnika, teža nego ova na kamenu, dok se kamena, tehnika na kamenu radi jajčanom temperom. Znači, pigment boje se meša sa medijumom žumance, rekla sam, sirće i voda. Da. Ovdje se radi originalnim voskom, belim voskom, gdje ide 8 delova belog voska, 2 dela damar smole. To se topi na 30 stepeni. Zatim se tjanting pisaljkom nanosi boja i slika. Zašto sam uzela tu tehniku? Zato što najtežu tehniku za najvrednija bića na ovoj planeti. Jedna od najtežih tehnika. Jedna od najtežih tehnika, stvarno. I stalno se mora grejati površina na kojoj se slika, temperatura, jer ukoliko vosak, kad se pomeša sa pigmentom boje, čim dođe, čim se digne, a nije vruć, on se hladi i nemate čime slikati. Zato se površina koja se slika mora stalno grejati. Ja sam to grejala hot gunom i slikala pigmentima, čisti pigmentima boje. Verujte, ako radite 5 dana na toj slici, vi znajte, ako ste jedan dan radili sa 5 kistova, svih 5 vam je propalo. Nema povratka. Da. Znači, kistovi automatski propadaju jer jako vosak uništava ih. Zašto sam odabrala tu tehniku? Rekla sam zato što su žene u pitanju znamenitih ličnosti. Ljudi kao što je druga će biti Nucer Težuje, Đuka Tesla. Zatim ima tu Marija Tranda film, zatim Mile Marić Einstein. Ne bih da pričam o tome, ali to je već ideja koja je počela pre 3 godine i dok sam ja uradila, Nemanja Patović iz Karlovaca je mene bila u ateljevu i kaže, hej, hoćeš da pošalješ sliku na salonu Karlovac, oktobarski salon. Nemanja, ja nemam niko slika, majke mi rekao, imam ovu urađenu, završenu. Sve su mi bile napola, ni tamo, ni ovamo. Znači, ne mogu urađenu. A on došao. Rekao, ja ti nosi nju. I dobili ste nagradu za tu sliku. I ja zovu mene, to ne znam koje vreme bilo, za par dana. I oni mene zovu, ono što mi čestitaju, ja ne znam što mi čestitaju. I zovem ja onda Veslu Fekete iz organizacije i tamo. Kažem mu, Vesto, o čem se radi, šta mi čestite? Pa kaže, dobila si nagradu za neđenje salona, kaže. Prvo kaže što su ljudi kad su videli su da je to stara tehnika. Videli su da je to i teška, stara tehnika. Ja sam to slično završavala tako, na kolenima, radila sam. Koleginica mi je duvala hot gun, grejala, a ja sam nanosila boju. Da ne bi curila. Znači, stvarno je teška. Stvarno teška. Ovo i fizički teška tehnika. I tu sliku mislim da nikada otuđiti neću. A zašto sam opet odabrala jareće kože? Zaista remek delo. Hvala. Ali zato što je sve prirodni materijal. Ja ne volim uramljenu sliku. Zato je meni i kamen interesantan, jer on nema ram, znači nema stega, nema paspartua, nema stakla, nema ništa. Znači, on je takav kakav je. I ne možete ga prema njemu, prema obliku kamena, ja pravim sliku. Ako ću da radim, recimo, ostrog, tačno znam na kom obliku kamena. Ako ću da radim pejzaž, na kojim je oblik. Ako ću da radim portret, koji oblik kamena mi treba. E, isto tako, ova koža. Nema rama. Tačno. Kamen nema rama. Znači, to je nešto što je apsolutno prirodno. Radite prirodnim pigmentima, prirodnim bojama, prirodnim voskom,
beli vosak, znači naglašavam beli vosak, ne onaj žuti vosak, već beli uh-huh, vosak. Uh-huh. E to je nešto što je meni jako važno. Da. E to je, i kad uradim nešto dobro, i ja sam ispunjena, to je za mene nagrada. Da, i stvarno treba biti i vičan tome, nije to sad samo iskustvo. Sve se može popraviti. Sve, da, sve se može popraviti. Biljana, evo već stižemo na kraj emisije. Već smo stigli do kraja, meni je vreme proletelo. A verovatno i našim gledaocima, ako su uživali i pola kao ja, onda ću biti zadovoljna. A želim vam sve najbolje u daljem radu. Hvala. Puno uspeha, kao i do sad što ste imali, i još toliko u daljem radu. I šta da kažem, nadam se da ćemo se vidjeti u toj školi. Ja se nadam, vama hvala. U stvari očekujem vas. Ne nadam se, već vas očekujem. Dobro. Zahvalila se još jednom na pozivu i samo ih vas nešto zamolila. Ako može, ovu emisiju da posveti svom bratu, čovjeku da. Koga sam voljela i koga ću voliti do kraja života, pored svoje dece i najviše na svetu. Naravno. Ovu emisiju posvećujemo vašem Borku. Bratu. Borku. Jeste, Borku Lukević. Koji je, nažalost, skoro prebinuo. I mislim da nas on gleda sada. Pa mislim da me on gleda. On je bio moja potpora. Da. Moja, i kad sam padala, moja snaga i moj smeh, moja radost. Neko kome, čije sam se kritike strahovito onako bojala. Jer on kaže, sestra, ovo ti ne valja. Ali on to iskreno... Ali ne, on to iskreno kaže. Da. I onda kaže, jao, kad ću tebe zadovoljiti, majko. E onda kad je... kad uradim sliku, bio je redovan kupac. On nikada nije došao kod mene i uzeo sliku. Ne, svaku sliku je platio. To je pravi brat. Naučio me poslovnosti, to da vam da. Kažem. I kad sam zadnju zbirku izdala, došao, ja mu dajem, kaže on, drži ovako zbirku i kaže... E, sad mogu ovako da hodam i da kažem, ovo je zbirka. Ali ja kažem, tamo neke meke korice, rekao ja. U stvari, on je bio jako ponosan na moj rad i na sve ono što sam ja radila, kažem vam, zaista je bio veliki kritičar, znao je mnogo o umetnosti i zato želim ovim putem da se zahvalim Gospodu što mi je dala da imam jednog takvog brata i da mi bude uzor meni i njegovoj deci i moje deci. Naravno. Eto, Biljana, pa do nekog sljedećeg viđenja, možda. Vrlo brzo s vama, u školi slikanja. Da, naravno. Poštovani, dragi moji i drage moje, naravno, ja vam želim da ste mi zdravi, živi, u dobrom raspoloženju, do sljedećeg puta, dok se ne vidim opet sa nekom mojom novom gošćom. Nadam se da vam je bila zanimljiva ova emisija i... Svi oni koji žele da učestvuju u održavanju ove naše emisije, ako vam se dopala, da bi mogli naravno dalje da nastavimo i da nas gledate, možete nekim svojim dobrovoljnim prilogom da pomognete ovom našem kanalu. Dole u opisu videa ima PayPal. A drugo nešto isto važno što sam htjela da naglasim, a to je da svi oni koji misle da mogu da učestvuju, da imaju nešto zanimljivo da nam kažu, da nam pokažu, da se bave nekom zanimljivom profesijom ili neku jednostavno zanimljivu životnu priču, mi smo tu. Zovite nas, kontaktirajte nas, vidjet ćete u opisu naš mail za kontakt i mi ćemo vam u najkraćem roku i odgovoriti. Ćao svima, do sljedećeg puta!